Tri livade, nigde lada nema. Kakva je oskalamerija ovdje? Sad ću ja ovdje ugasim. Hvala bre, šta radiš to bre, znaš koliko košta ovo bre, normalno? Ajde siđi dole, sad ću ja ti pokažem kako to je. Vidiš, ovdje staviš ovo i onda idu balončići i sve to ide gore bre u nebesa. Ja to ništa ne razumem, gospodine Krabo. Šta bre, ne razumeš bre, si glup ko kolj, vidiš, stavimo ovdje, imamo bazen i sve ode u vis bre, gori bre, sve. A zašto ti radiš sve ove stvari tamo? Pa zato što sam ja novi genijalac, ali ti si glup ko konj i ništa ne razumeš. Ja ću mnogo para da zaradim. A hoću ja mnogo para da zaradim? Neće biti ništa. Ništa i ništa. Pa ja nemam ništa. A zar ne bi trebao nešto da imam? Setio sam se.